Znači, evo, dragi ljudi, ovo nam je već drugi dio. Kao što rekoh, stavili smo mladi luk. Ovo je supa. Znači, stavili smo mladi luk u ovu tavu. E sad ide... Jeste. E sad ide onaj drugi dio. Ne bi izgorio. Dobro. Sad ću ja to dok onaj počne da, što se kaže, miješam i tako to. Samo pade da ne završi. A vidim, evo još nije ni počeo. Počijete, čekaj, nemoj roći. Ajde, čekat ćemo. Ako nije, počet će. Mrkvu zezemo. Znači ti mrkvu, jel? Ovo vam inače moja majka našla recept na vajda na YouTube. Ajde, ja sam što iz strane kuhinje. Uh-huh. Ajde, reko da bude nešto novo, pa eto tako u suštini. Vam je to ljudi moji i tako. Kako ste nam vi inače, jeste li dobro? Ja evo, hvala Bogu, ja sam. Treba mi paradajz donijeti, paradajz. Možda ti ja donesim. Evo ja ću to ljudi. Kako ćeš? Ona je jedan što je. Ona, evo da. Evo, miješaj se na početku. Sad miješaj. Znaš što je tušo bio problem? Mislila sam da sam upala tu, a zapravo ovu. Pa sam ja to sad premjestila bila. Dobro, ajde sam pa sad da se ne skupi. Eto, to mi je bila greška. Sam sad kao da se ne stvari što to i da se i ovo ne izgori sad na to. Znači ovo, koliko ti reče, tri, jel? Tri minute. Da ćemo mrkvu doraditi, uvijezim pa će se mrkvu. Sada malo da stvarni se tada na vagama li da. Eto. Evo tebi, znači mrkva pa ti još ima jače. Ovo je plate, ne mora se maske plate, ovako je ostavit kad ne bude smijetati.
Nije što je toga. Tako mi, dragi moji ljudi, mi uvijek tako nađemo te neke nove recepte ovdje. Ovo je tako pomoć. Suština nam je to tu, kao što rekao. Dakle, ćemo samo daje zadnji. Hoćemo, zadnji, jel? Čekaj, daj, pokažem taj. Evo imam ovaj grašak u tegli, u konzervu tu, nemam tegli, to je. Sad ovo isključim, pa ću sad drugačije snimati. E, dobro, znači ovo će nam biti drugi dio.